Pozdrav svima Supreme Nexus, ovdje dobrodošli u pregled drugog dana Worlds takmičenja. Bilo je dosta zanimljivih mečeva, dosta dobrih preokreta, jako zanimljiv dan. Nisu baš svi mečevi bili najbolji na svetu, ali definitivno ste imali šta da pogledate. Ako ste juče gledali, trebalo bi da odgledate dva jako interesantna meča. Znači, ako niste gledali juče ceo dan, šta bi vam ja preporučio da gledate? Znači, obavezno meč između LGD Gaminga i Origina i meč između Flash Wolvesa i KO Tigersa ili Code Tigersa. Mislim da su to dva najzanimljivija meča. Juče je bilo, pa ako se razmišljate sada da pogledate celo, obavezno to pogledajte. Mi ćemo sad ići na pregled jučerašnjeg dana. Znači, prvi meč bio između KT Rolstera i Team Solomida. Bila je onako gusta partija, ovdje znam da mnogo njih navija za TSM. Ja sad imam snimak ovdje pripremljen, malo bolje highlighte koristim nego pre. Međutim, isti su jako dugački, pa možda malo budem preskakuje i moram da se upozorim. Znači, kvalitet samih highlighta je jako loš, ovo nije do mene. Tako da slika baš neće biti nešto najbolja. Uglavnom, šta se radilo u ovom meču? Verovali li ne, TSM je čak imao prednost early game. Znači, odlao sam jutros te partije, nisam uspio sinuć sve da pogledam. Pa sam gledao jutro, se iznenadilo me da je TSM čak bio čak i u prednosti jedno vreme. Znači, early game je definitivno bio njihov i samo bi naglasio da je njihova kompozicija bila, ne znam, jako loša. Nisu imali siguran damage Sam Vayne, međutim, Vayne kao heroje, ne znam, ja nisam neki prevelik fan, u LCS-u, ajde možda radi ako ima neko koje štiti. Međutim, Olaf li Blank i Lee ne mogu da urade apsolutno ništa za Vayne. Bard jedino može nešto da zaštiti, tako da nema sigurnog damage od strane TSM-a. Išli su na to da će da ubiju jednog, da će da ga izvuku, da će Olaf da se zaleti da ubije Kog'Maw ili sa svojim ultijem, ili Blank možda nešto uradi, skoči ovo sa strane. Međutim, to im baš nije za redom i prvu prednost i First Blood su dobili igrači KT Rolstera na jedan jako glupo potez Dyrusa. Igrao je dobro do ovog trenutka, izbjegavao je te genkove, međutim četvoro njih se skupilo njega, zveknulo ga, otkinulo ga, bio jedan dive, međutim tureta tog nije bilo, tako da baš nisu nešto pretjerano dive-ovali. Ovdje je TSM pokušao da dive-uje KT Rolster, znači 4 na 3, ili ovdje čak bilo 5, 5 na 3, znači izbucali su sve žive, samo ne gledajte, jedan flash, drugi flash, izbucali su 5 samone spellova, treći flash, da bi uzeli samo jedan kill. Koliko je ovo vredno za 300 golda uraditi? Ajde, recimo da jeste, međutim pogledajte i dalje gube gold prednost, znači iako su dive-ovali njih 5 ovdje i jeli, dobili su i po asistove i sve, ništa golda prednosti nisu dobili. Ovdje su sad ponovo Dyrusa genkovali, nešto mu se baš ne da, oni tu pokušaju da dobiju malo experience, ovo nam, međutim njih četvorica dolaze, krljaju ga, GG, well played. Posle toga su napravili dosta štete i na turetu. Sljedeći put je u 17. minutu bio jako dobar play, evo sad samo su uzeli opuštenog zmaja, ovdje nije toliko bitno, ali jako je bitan 17. minut, znači imali su odličan team fight za KT Rolster. Sad ću gledati ako ništa da premotam do tog trenutka, pošto ovo nije baš najzanimljivije, ali pokušaj Bjergsena za neki team fight. Ovaj Bjergsenov solo kill na njihov mid laneru, znači uspio je da ga ubije, mada ovo i nije toliko teško, ali Blank ima definitivno veliku prednost protiv Azira, tako da igrao je stvarno Bjergsen bolje od ovog lika, mnogo ceo meč je igrao bolje i uzeo je taj solo kill u 14. minutu. Sad se nadam da će premotati na taj team fight u 17. koji mislim da je jako bitan. A ovo nas ne zanima, jeste, to je taj teamfight. Znači ovdje, iako je TSM inicirao, međutim Bjergsen uvijek vatao nekako pogrešne mete, uvijek je vatao koga ne treba. Santorin ovdje uhvaćen, flashuje se, međutim Dairo se flashuje, vata i njega i Barda, i ovdje dva ubistva za njih prilično laka, trš trš vombo komba, op ulti, padaju sve, Alistar uleće podiže. I ovdje su čak, verovali ne, uzeli dva tureta posle ovog fajta, znači čak nisu ubili Barda, oni uspio da poginu, su ubili samo Santorina, međutim to im je bilo dovoljno da uzmu dve kule, znači ovo je jedna, uzimaju sljedeću. Sad ovo kako udaraju kulu, mislim da nije toliko bitno, tako da ćemo skočiti na 24. minut kako ovaj video ne bi trajao 200 godina, još jedan besplatan zmaj. Ovaj team fight je jako bitan, vratit ću samo par sekundi kasnije, da vidite šta se u stvari desilo. I znači TSM ovdje stoji, siđu ovu kulu, pokušava da sruši, napravi što više štete. Međutim, jeli, KT reinicira, pokušava nešto da uradi i Lastboy ovdje pravi jako veliku grešku. Znači, odlazi sam na jednu stranu dok njegov tim se povlači po sredini. I ovdje on bukvalno kriv za to, otišao na stranu, sjebo sve i sad KT Rolster uzima ovog zmaja. Posle toga i genkuje Dariusa na topu, on je tu pokušao nešto da se izvuče ovo, ono, međutim preživio na kraju sa nešto jako malo helta, međutim ispucao je ulti i sve, tako da ponovo lepa pobjeda za KT. 28. minut, pokušavaju da uzmu Barona na neku prevaru, dolazi Rek'Sai i sad kad radite Barona, znači ili ste, međutim
Međutim, oni su ovdje skinuli bare na ček 4000, Bjergsen ja mislim da je mogo da napravi 2000 helta na Baronu pa da ga uzmu, iako su imali prednost ovdje, još svi nisu došli, međutim, gledajte sad šta rade, ja znam da mi ljudi stalno, ovdje što je zaustavlja, stalno pusti da gledamo, međutim, ovo morate da vidite, znači, Bjergsen jedini lik koji može da van šatuje njihovog AD carry-a kog mora da ubije, znači, definitivno mora, on im je glavni damage. On ispucava svoje spelove na Alistara koji ima upaljen ulti, znači Alistarov ulti smanjuje health za 80%, znači gledajte ovo, baca Q, promašuje E i bukvalno Bjergsen više ništa ne može da uradi, međutim njihov midlaner dolazi sa pola healtha, mogo je njega dubija ladnjaka. Ne, i onda pravi harakiri ovdje, double kill je mislim uzmo, posle toga je i Kog'Maw uzeo double kill i ovo je bukvalno gotov meč za TSM ovim jednim team fightom susreli sve živo, znači isključivi krivac je Bjergsen. Zašto? Zato što je ispucao sve spelove na Alistara, nije imao više šta da radi, posle toga jedan jedini spel nije bacio do kraja team fighta, oni izumaju Barona ovdje i u 32. minutu polako završavaju ovaj meč, nema tu više šta pametno ni da se vidi, jeli, znači Bjergsen, jako loš potez, gledajte, ovo su i oni highlightovali, baca Q, baca E, međutim, šta ti imaš od toga što ćeš ubiti Alistera, a Azir dolazi sa pola healtha, evo, mislim da možete vidjeti njegov health bar kad se pojavi ovdje, evo ga, pola healtha lik ima, znači da je bacio dva spela na njega, da je dva puta uradio mimik na Q, ja mislim da bi mogao da ga ubije sa još jednim duplo V, ali ne, on se isključio, odlučio se sve da baci na Alistara i to je to, posle toga nemate šta više da tražite, ovo je 31. sad u minutu kako su uzeli kulu, posle toga TSM imao još jedan onako mali potez, da kažem, uzeli su zmaja, međutim to je sve što su imali do kraja ove partije, ovdje će sad sve da se završi, Dairos iako je preživeo, nije uspeo da vidi pobedu svog tima, nema potrebe, ovo sad da gledamo, malo su se vijali, ovdje TSM je ostao uhvaćen na pola, pobili su ih sve kasnije i jednostavno teleport 1 i Rexa i ulti do baze, završili su partiju, znači TSM ima lepe prednosti na sredini, međutim KT jako dobar tim u team fightovanju, jako dobre, da kažem, taktike imaju iniciranja, ko će da započne fight, ko će da završi, TSM ona kod Barona nisu smeli sebi da dozvole, znači Bjergsen ispuca sve na suporta, bar ajde da su se fokusirali na Barona, mislim da su mogli ranije da ga ubiju, pa onda ajde našto i da su izgubili, nema veze, bar su dobili Barona, međutim, moram da iskažem da je Last Boy jako loše igrao, znači lik je, nije bio najgori, ali ovo nije onaj Last Boy koga smo gledali u Spring Splitu kad je TSM igrao jako dobro, tako da to je to za ovaj meč, prelazimo na sljedeći koji mislim da je najzanimljiviji meč danas, zbog čega što je evropski tim, mi smo evropljani, navijamo za naše. Origin LGD, znači LGD je po meni i po svim većim analitičarima, stručnjacima važio za ubedljivo prvi tim u ovoj grupi, znači da neće niko moći da ugrozi, da kažem, ajde, LGD, da neće im niko moći ništa, da sigurno prolaze iz grupe, međutim oni gube od Origina, iako nije baš pošlo da kažem najbolje za njih, sad ovdje su imali... Da sam ja refreshao, šta sam uradio, ja ću sam pogrešan video, ajde vratit ćemo se nazad. Treba nam taj first blood, samo sekunda mi to vratimo, evo se već desilo. Imali su jako dobar first blood igrači Origina, ovo moram da highlightujem kad je počelo, znači gledajte ovdje, njih trojica su tu, da li su ispucali već flasha, ja mislim da nisu. Flashuje se miti preko zida, stanuje vaj, baca Tibersa, baca sve, međutim ništa, dolazi Amazing, baca i on svoje spele, međutim ništa, i onda XPK je samo jednom lopticom trš, first blood za njih, znači lepo je počeo Origin, to je jako lepo, onako neki boost za moral kad dobijete first blood, ono super, odlični smo, odličan je bio XPK early, znači vodio je u farmu mnogo protiv njihovog midlanera, Lulu je igrao, iako Lulu onako siguran hero, ali Ana ima prednosti protiv nje, Origin uzima i prvog zmaja, kao što ovdje vidite, mehaniku su igrači Origina na nivou imali, to mora pohvaliti ne samo na početku, već i na osnovu celog gamea, znači brutalno su igrali mehanički, međutim Imp je ovdje pokazao kako je bog, totalan outplay na Soaza, nije mogao ništa, dolazi bar, sad trš, dolazi tu XPK, on ima teleporta na midu i sad pokušava da uhvati Impa, odličan shockwave, međutim Imp se samo flashavao iza i ubio na kraju XPK-a i ovo je smrt bukvalno za svaki tim koji igra protiv Kog'Maw-a, uglavnom se igra ta Juggernaut kompozicija gde Kog'Maw se nafida i kasnije sa Lulu ga štiti, to ono, on je na kraju imao i 4 ubistva, nisu mogli nikako da ga zaustavio, ako najnije napravio jednu grešku, ovdje posle toga LGD uzima zmaja, menja ga tačnije za turret, ponovo ovdje bio je jedan dobar team fight, odličan ulti Akron, međutim nisu uspjeli da navataju nikog bitnijeg od Origina, pao je ovdje, Amazing, Soz tu tamo split pušao, međutim mislim da nije uspeo da uzme ovu kulu, ili možda čak i jeste, ajde vidjet ćemo.
Znači, bio je ovo 21. minut, bio je dobar ovaj team fight, međutim, ništa nisu igrači Origina bitnije uspeli da uzmu tu, znači, bukvalno ovaj, LGD spreči u tome i ovde ponovo kreću na Impa, Miti se flashao, znao će da će umre, međutim, Imp je ponovo uspeo da se izvuče s nešto malo healtha, 4 kila za njega, menjali su bukvalno supporta za support, ajde, nije to neka velika dobit, ni za jedan team, međutim, ovaj kill je otišao na Impa, što je možda najgora stvar za, ovaj, za tim koji igra protiv Kogma, sad ovde Soz opet upao u neku nevolju, nadao se ovde će bar moći da izvuče ovaj, kill na Akron, međutim Lulu ga samo ultala i ništa od toga, Soz, čao. Tako da sad ćemo preći na 31. minutu, to sam zabeležio onako kao fin momenac, da ne gledamo baš kako kradu blue buffove i ostalo, ovde se ništa bitnije nije dogodilo. 28. minut izbio je team fight kod Barona, samo da vidim da sam to zapisao. Da, team F, team fight za LGD. Uglavnom, igrali su tu oko Barona, Origin je pokušao da čisti Warda, međutim Akron je imao fin slow na Soza, posle su hvatali Amazinga koji mora se flashu, letao Bard, ubili su Soza vrlo brzo, znači nije ispao ni da izađe iz stana, sjajan ulti Malphite-a, digao je dvojicu, posle toga da li su stigli Amazinga, Mitija su definitivno ubili, ili on pobegne sa malo healtha, nije. X-Pack je do ovog trenutka imao očajne shockwave, znači nije on sad nešto očajno bacao, već se bukvalno svi ljudi flashovali iz shockwave, videli ste Impa, dva puta se flashovali iz shockwave-a, međutim on je ovde napravio grešku, 300 minuta uspeli su da ga stignu, tuko se 1-1 protiv Amazinga, shockwave ponovo promašio, znači svaki shockwave je dodžavo Imp, međutim 3-1 nije mogao ovde preživi, tako da su dobili ovde shutdown, i mislim da mi je to donelo malo, više gola, tako su uspeli da se povrate za onih par fajtova izgubljenih, ovdje su uzeli Zmaja i LGD pravi onako grešku što pokušava ovdje da inicira fajt na Zmaju, vraća se na mid i sad pogledajte mini mapu, znači LGD je ovdje isplanirao da ih flankuje sa dve strane, ne znam da li vidite pošto je ovaj YouTube, vidite, znači ovdje na ovu prvu kulu na midu, sad ne mogu da pomeram mapu, jako mi je glupo, ali valjda će se snaći. Na prvu kulu se teleportne Malphite, znači šta on računa, on računa kad izbaci teleport, on s ultim da engage-uje i onda će ovi da ulete sa mida, znači bukvalno Origin ovde u zamci, bukvalno nema, ili će tući vamo, ili će tući vamo, vamo je kula i Malphite, vamo je 4 igrača, šta će i birati, naravno oni biraju ova 4 igrača, logični izbor nego se bi ispod kule, i sad oni iniciraju njih, međutim ovaj Bardov je koju promašio, sad tu se biju, malo Vaja uletela, baca ulti na X-Pack-a, ova ga izvlači, pardon, to je bio na Mitija. Kalista puca, diže trojicu, pored toga odličan shockwave, X-Pack-a, četvoro ljudi uhvatio shockwave i Origin čisti ceo fight, znači iako X-Pack-a ovi shockwave-ovi nisu uopšte služili, do tada uspio da uzme ovde kvadru, znači dovoljno je bio jedan klik da preokrene situaciju i Origin bukvalno iz gubitva pretvara ovo u pobedu, uzimaju ovde dve kule, uzimaju inhibitor, brutalan play, znači ovo moramo još jednom da pogledamo na zasebnom videu koji sam odvojio, znači odličan team fight. Jako dobra stvar, znači iako je Origin bio u zamci, nisu znali šta će dalje, nisu mogli nikako, odlučili su se da kaže nekako za bolji play, sad ovde je Vaja iskoristila ulti na Mitija, što je bilo malo glupavo, Kalista ga je odmah izvukla, nije čak i pretrpao nešto ni damage-a, znači pada ovaj ulti od Tibers, pardon, pada shockwave od Pekka, gotovi su stanovas i nema više GG, ubiju sve, čak i Mitija uspio da se izvuče živ od ovog impovog ultija i sjajan teamfight za Origin, jako dobar play, ovo je vredalo definitivno da pogledati, posle toga uzimaju oni kulu i inhibitor, ovo je 34. minuta, to je to. Posle toga su se tukli, kod Barona ovde su uspeli, jeli, Akrona da ubiju, nije on nešto mnogo pokušao da udara i sad ću preskočiti na taj minut, to kako bi inhibitor, baš i nije toliko zanimljivo. Znači sad se ovde Origin odmah posle toga odlučio za Barona, znači nakon recalla su odmah otišli na Barona, sad mi ovde malo ovo učitala. I bilo je, moram reći, bio jako goose fight, znači X-Pack-i se mora teleportovati da im pomogne i uspeli su da skinu Barona, međutim igrači LGD-a su uspeli da iniciraju, znači Vaja ovde vata je shockwave, tako da je Q interruptovan, bukvalno izgubila 80% healtha, kao izgledalo da će Origin da dobije, međutim na kraju su Imp uspeo da ubije i Mitija i na kraju su još jednog ubili, ali Imp je li stradao, na kraju dali su ultim nekog ubijen, znači su dobili dva ovde ubistva, da, ubili su Amazinga i Mitija, međutim ovo je bio trade 3 za 2 i Baron u korist Origina, tako da ovo je definitivno vredno, znači što će imati Baron buff na 3 čoveka, M što imaju srušeni inhibitor, sad vraćaju onaj play ponovo, ovo je toliko dobro da mora se gleda 600 puta, znači morate još jedan da vidite taj šok je koliko je brutalan bio, znači bili su stanovani od Tibersa, Trš i onda opa,
ne, ne, ovo je ipak bio Kalistin ulti. Sad ja nisam uspio da skontam, bio je triple wombo combo, znači Kalista je povukla Mitija i onda ga bacila na njih, pa je Miti izbacio Tibersa i onda je X-Pack je napravio divan šokove i napravio 4. Znači ja sam 100% sigurno sam vidio Kalistin ulti kako pogađa, međutim malo se zbunio kad sam vidio da povlači tamo Mitija, mislim da ga je iskoristila drugde negde, međutim tri spela su u stvari pogodila trojicu ljudi ovde od strane LGD-a i kasnije X-Pack je uzao u kvadru. Znači sad imaju poziciju u kojoj je Soaz bio na top lane-u, pa je Split pušao tamo, pa se tukao malo s mid lane-om, pa onda otišao na mid lane i sad ovde će pokušati iniciraju. Znači Malphite ulti, međutim i X-Pack i Neil su flashovali iz ultija, tako da nisu mogli ništa. Onda ovako ovde uspio da izleti Vi ult samo na, pardon, X-Pack je ult samo na Vi, međutim Soaz je ovde flanko, došao je s leđa, baci ulti, sve spelove na sve, ovde jako malo healtha imaju, Kulo ima 100 healtha, jedan udarac ruši to. Tako da iako su uzeli samo jedno ubistvo, odličan je flank ovo bio Soaza koji je došao s leđa, srušili su taj inhibitor, pokidali sve. Jako, jako lep team fight i sad imaju dva srušena inhibitora, uzeli su zmaja posle toga. Iako se ovaj inhibitor nam idu sponovo, Origin je bio koliko 10.000 golda u prednosti, bukvalno LGD je pokušao ovde dubi X-Pack, a međutim spao se s tim shockwave-om, ništa više nisu mogli da urade i 39. minut bio je jako dobra scena, znači to je taj ulti i ovo je sad bukvalno zadnja šansa EDG-a nešto da uradi. E sad morate da vidite da oni pokušavaju da urade, bar no aj vratit ću još koji sekund ranije pa ćemo odgledati ceo taj fight. Znači Soaz je na bot lane-u i on sad gura taj bot lane, stigo je već do maltene Nexus Kula, a LGD se odlučuje pošto znaju da Vladimir nije dobar pusher. Znači Vladimir šta može, samo basic je tako je da baca, nema nikakve šanse druge da brzo sruši turret. Međutim oni traže Barona ovde i sad Origin mora da ih zaustavi da dopuste Soazu da poruši celu bazu inhibitor. I sad je Malphite uspeo da se vrati, međutim Malphite je ono što sam ja napisao ovde smrda, znači ne može ništa, lik ima te spelove, ne pravi nikakvog damage-a, nema nikakve šanse da ubije Vladimir ovde, znači apsolutno nikakve teorijske šanse nema da ga ubije i sva samo trčka okolo Nexusa, pljucka i divan backdoor ovde, ajde možda čak i nije backdoor jer su ovi bili svesni, svesno su žrtvovali ove kule i Nexus za Barona, uzeli su ga, međutim na kraju im to nije pomoglo, čak je Origin uzo tog Barona, nisu uspeli da ga uzmu i sjajan play, ovde im se vratilo za prošle godine kad su, bukvalno ostavio im je jedan health ono na Nexusu i šta već, tako da favorita su pobedili ovde Origin, ja sam rekao da ovde moglo doći do do iznenađenja i stvarno je došlo, jako dobra partija od strane Origina i kad su gubili, dobro su igrali, tako da X-Pack je, moram priznati, važio od strane 90% tih stručnjaka i svih koji su jeli komentarisali da će Origin loše da nastupi na Worldsu, da je X-Pack je najgori midlaner, zato što je ovaj prošli split bio najgori od svih, ništa Vistava nešto nije imao, ništa golda nisu dali na njega, tako da je ovde dokazao sad da internacionalnoj sceni može stvarno dobro da igra i možda parira svakom što bi pokazao i taj shockwave je bukvalno bio zlata vredan. Prelazimo na sledeći meč, Bangkok Titans SK Telekom, ovde stvarno neću da trošim glas da prenosim ovo, znači ovo je bio high versus low elo, ali bukvalno, znači X-Pack je silovao ovog jadnog momka, ovaj G4, silovao ga je na midu, nije normalno šta mu je radio, igrali su Olaf mid i Relia mid, što je jako interesantno, First Blood odmah u drugom minutu, malte ne, pokidan G4, jednostavno protiv Fakera, nije imao šta da traži, ovde Faker ga je otkino. I sad Fakeri igraju solo queue ovog Olafa, tako da ovo nije toliko čudno, igra se Olaf na midu i Relia se igra na midu, igrali su to i ranije. Na topu ponovo njihov bot lane mnogo jači, jednostavno Bangkok Titans nije mnogo šta im odradi, ovo je bilo bukvalno uzimanje killova za SKT, sad ovde kao pokušali su nešto da odrade, međutim Bang odlično odigrao na Vayne, nisu uspeli da ga ubiju, dolazi Bang i šta će biti, sad op nemate Kalisto, gotova si, pa da, sad da li će uspeti da ubiju Barda, da li će dolazi Vayne, op stan, 1, 2, 3, doviđenja, znači high versus low elo, znači iako nisu Titani igrali toliko loše, sad jednostavno ovi su iz SK Telekoma bolji igrači, sad tu nemate nešto mnogo što da tražite, pokušali su ovde nešto na Bengija, međutim dolazi Faker i spasava svog drugara, ponovo Marir ovde pokazuje da ko je najbolji top laner na turniru, sad možemo ovde gledamo, znači ovo ubistvo traje 8 minuta, ali ja stvarno mislim da ono, nije što pretrano zanimljivo, da su uspeli da vrate jedno ubistvo, međutim Faker je odmah vratio na džangleru, tako da džangler za džanglera, G4 je ovdje u nevolji velikoj, da će pobeći od Faker, da će tući, stanuje ga, međutim ko je jači, ajmo da vidimo ko je veći baja, međutim Olaf je 6. level, G4 je 5. dolazi tu i Wolf i
Nema šta jadim dečku više da traži, uze ubistvo, mora da da život za to. Nećemo više gledati, znači ako je ceo meč, jednostavno XKT pokazuje koliko je dominantniji tim. Od ovog i stvarno sad nema tu nešto puno da analiziram, jednostavno su bolji u svakom aspektu i to je to. E sad isto zanimljiv meč je bio između H2K i Edward Gaminga. I šta mi je jako zanimljivo na ovom turniru jeste što se timovi odlučuju na invade-ove. Znači, jako interesantno ovo se dešavalo pre u trećoj i drugoj sezoni gde su pokušavali, da kažem, neki slabiji timovi da naprave prednost tako što će da invade-uju. I po ovoj po meni jako dobra stvar, iako je rizik, ono kocka je kao da ga zavrtite, ono da će biti veća manja ili ruleta, onaj, da će sve na crvenu ili da će biti. A ovo je jako zanimljivo za gledanje, znači odmah samog starta akcija bude i bude neki plejeva nenormalnih. I sad je ovde H2K invade-o njihovu džunglu i pokušao da ih navati, međutim oni su i čekali ovde. I Vata je ovdje kreće, opšta pometnja, udara i mlati ovo levo desno, sad je ovdje Lulix mogao da padne, vidi malo se izvuko na kraju, onda su ubili Kasinga, on je dao first blood ovdje, verujem da su ga stigli, nisu ovdje, pacaju flashevi, first blood je pao u stvari dada na Kasinga, i sad ovdje ih viju, nisu ništa mogli da urade, tako da EGD odmah u startu dobio ovu prednost, imali su Kasadina, kom je ovo godilo ova ubistva. Da li su uspili da stignu Rivo, mislim da nisu, mislim da je samo jedan, da je first blood taj pao i da je to. Nećeš me ubiti, ne može Bega Riju, nisu imali više ništa za follow up, tako da ovo se H2K malo obilo glavu, dali su first blood posle malo lošijeg invade-a. Igrali su ponovo, da kažem, rame uz rame sa ovim EGD-em, early game nisu bili toliko loši, Lulix je ponovo igrao dobro, ovog Ragasa baš odlična igra. Međutim, jednostavno, EGD bolji, ovde su stvorili ogromnu prednost, znači jedan za jedan su prvo menjali, pa je onda došao do Amne i uzeo ovo ubistvo na Kasadinu. I posle toga su stigli Amazing J-a, što je Odo Amneu stvarno dalo veliku prednost. On ili kasnije igrao najbolji u ovom timu, znači igra u Fioru brutalno. Međutim, jednostavno kasnije kako je partija išla dalje, H2K nije imao tu imao šta da traži. Ja sad ovdje sam mogao kao da uzijem neke beleške nešto, međutim stvarno nije bilo potrebe, jer su kasnije žešće ustali team fightove i bukvalno su gubili team fightove pre nego što su počeli. Tako da onako velike greške ovdje, sad ovo je malo više onako isečeno i kad se uzimaju zmajevi, ovo je ona EDG ovdje došao na zmaja, stigo je Lulexa, op, nemate brate, obrisali su ga u sekundi. Odavno ovdje, pogledajte koliko je Yashi bio od Amazing J-a, znači ovaj mu ništa bukvalno lik nije mogao, mogao je čak i da dive je kulu za njega. Dop, trš, trš, ništa ovdje, brutalno je dođao ovaj ulti, jeste vidjeli da ovo možda dođe je Darius of ulti, znači uradio onaj counterplay. Tako da eto, ako igrate solo Q možete i vi to da probate. Ja onda ovdje Kasing opet u nevalji, da ćeš sve da pobegne, boga mi nema ti spasa, Lulix pokuša nešto da ga spase, međutim, ni skok preko zida ništa nije uspio da pomogne. Tako da je jednostavno mnogo, mnogo bolji EGD i DG ovdje. Iako su evo do 15. minuta bili gotovo jednaki, ovdje Ryu isto strado, solo kill dolazi Lulix, op šta će biti, opa ne, Pavnu, da li uspio da pobjegne, da li nije, znači da stigne ulti, ništa, to dolazi clear love. I sad ovdje odavno pokušava da Amazing J-u napravi nešto, međutim jednostavno je League previše tanky, ne možete na Dariusu da pucate sve glavne spellove i onda ovdje upadaju veliku nevolju. Znači jednostavno nisu trebali da vidi Dariusa ispod kule, bilo koji heroj da je mogli bi ga ubiti, Dariusa ne. Ali ne, oni su to uradili, velika, velika greška i ovdje su sad platili žestoko, ovdje im AD carry, ovdje im sve i ovdje je bukvalno krenulo sve nazbrdo. Znači ovdje su se držali dobro, posle toga jednostavno sve palo nizbrdo i jednostavno EGD pokazivo nadmoć. Znači gledajte, uzimali su možda 1 kill u 10 minuta, ovdje su dajvali sa 5 ljudi ispod tureta, toliko su bili jaki da su u 19. minutu mogli ispod tureta se tuku i da dođu i to Kalista se izvlači sa 400 helta. Kasadino ovamo neće uspjeti da stiže Tristanu, međutim. Ne mi ništa šta da pričam o ome, H2K ima neke ajde dobre early game, ono međutim kasnije jednostavno prave neke početničke grečke kao ono Bjergsen kad napada supporta, znači nisu trebali da vidi Darius ispod kule, uopšte nisu trebali ništa udraviti, samo da siđu i ovo, ono čekaju nekog drugog, oni sve ispucali na njih i to je to, ovde Ryu ponovo pada, iako je prvi meč imao dobar, ovaj nije baš igrao toliko dobro, vidite trš, uvati ga Darius, gotovo, GG, well played i na kraju su jednostavno porušili inhibitor, porušili drugi, došli, završili partiju. Prvih 15 minuta ako ćete odlajte posle toga stvarno nema smisla, sve je jednostrano za EDG. I drugi meč koji sam najavio da je najzanimljiviji jeste Flash Wolves protiv Cold Tigersa. Zbog čega sam ono najavio i šta je ovdje jako bitno, znači oni su Flash Wolves posle gubitka od CLG-a zamenili su svog AD carry-a. Znači ne igraju sa onim AD carry-em, igraju sa novim NL-om. I lik ovaj mainuje, ja mislim, dva heroja i samo to zna da igra ono baš dobro. I jedan od mainova mu je Varus. I Varusa je i uz ovo mu nisu banovali. I sad ovdje su imali kao neki početnički ovo, ono nešto su probali da urade, međutim malo ono glupalo jer je upala Morgana ovdje u veliko sranje. Sad dolazi i Kuro i šta će da bude sad da će uspjeti da pomogne, op, Ignite, da će pogoditi još neki basic attack, op.
i Flash Preya, najgora stvar da date Jinx First Blood i onda su ubili još jednog, tako da su menjali ovde 2 za 1. Ponovo ti invadovi koji dosta loše polaze ovde za Flash Wolves, oni su u početku partije gubili i sad moram da pomenem njihovu kompoziciju. Znači šta su imali? Oni su igrali poke kompoziciju, znači sve im je bilo na poke Nidale i poke Varusa, znači Varus je igrao full poke, znači samo da baca one strele i posle toga ako možda napravi nekog damage-a, Nidale isto pogodi koplje i onda uleće, međutim, ništa ovoj Nidali nije polazilo za rukom, nekih prvi 30 minuta koplja je promašivala žešće, ovi su imali signa tako da su te counter gankove baš lepo čistili, ništa nisu mogli da ulade iz Flash Wolvesa, ja sam mislio gotovo je KO će da ih otkine, uzeli su zmaja, imali su fine prednosti, vodili su, gledajte, 1500 golda, ovde uzimaju i turret i sve. Međutim, tamo negde posle 30. minuta je stvarno krenulo sve onako bolje za Flash Wolves i sad ovde mnogi govore kako je Gangplank ovde bio glavni i kako je on mnogo uradio za njih ovde, jako očajan ulti od Smeba, znači lik je bacio najgluplji teleport na svetu, pardon, nije bio ulti, bio je teleport, znači Vugol je dao njima free kill i sad ovde se tukli oko zmaja i Flash Wolves je čak uspeo da uzme ovog zmaja, što je, ajde, nisu imali top lanera, tako da možda i logična neka stvar, bolje da i pustimo zmaja nego da ucrkavamo sad, tako da se ovde već Flash Wolves krenu negde vraćati. Međutim, kažem, tu ni dalu nikako ova koplja nisu išli, pogodi miniona, promaši ovo ono, sad su ovde pokušali iz KO nešto da urade, međutim Alistar pretrpeo svu štetu ovde, iako su gubili na kraju, posle toga mislim da nisu ništa više uspeli da urade, uzimali su koji kill tu i tamo, međutim Gangplank je stvarno igrao odlično. Nidali, kažem, promašivala koplja tog 30. minuta i onda od negde 25. i 30. minuti je sve krenulo u njihovu korist. Imali su nevratan damage od tog pouka. Nisu više, ovde je sjajan ulti bio. Gangplanka uspeo je da slovuje sve i da se izvuče malo. Tako da mislim da je KO ovde, da ih je stigo, mislim da bi uspeli nešto žešće da urade. Ovde bitka top lanera, jednostavno, ko će biti jači, da li Smeb ili Stick. Dolazi Prey, sad da će uspjeti da pobegne, flashuje se, tu su ostatak, družine, op, slow, da ćeš uspjeti da pobegneš, brate, nema sile tvoje, posle toga pao i turit, i onda KO ponovo ovdje oko 20. minuta, dokazao malo da su jači tim, da imaju bolji team fight, i stvarno su imali team fightove brutalne, gledajte, ovdje su namatali dvoje ljudi, međutim, uspjeli su na kraju da pobegne, i pored ovog Lulu ultija, dolazi Lee Sin, op, jednog čovjeka su namatali, pao je NL, i sad KO ponovno drži tu prednost i onda odjednom tamo na kraju kad su krenuli da pogađaju neke nenormalne spelove i mislim da je Gangplank dosta to omogućio tim zonovanjem sa ovim buradima. Znači iako buradi su nerfovana 5 puta prave nenormalno puno damage-a, u jednom trenutku sam vidio da 1000 damage-a prave i sad ovde Smeb opet pokuša nešto oflankuje ovo, ono sad se ovde krljaju. Pao je NL i više tu posto toga nema šta da rade, on im je glavni damage, vataju Sticka, međutim oni tanki, jeli da će uspjeti da ga ubiju, definitivno hoće, kada te tu bije 5 ljudi može biti 15 puta Darius, neš se izvući, tako da su ga navotali na kraju. I sad kažem, KO je vodio, znači 22. minuta oni dalje vode, oni krlje, oni su dominantni, uzimaju ovde čak i zmaja i sad ovde team fight Smeb onako uhvaćen i sad gledajte šta radi Poke, znači Kuro je na nešto malo helta, sad imao jako smiješno ime, međutim nisu uspeli da isprate to, kažem, do nekog 30. minuta ništa nisu uspeli da rade i sad ovde kao neki counter i gauge idu na Dariusa, što je jako glupavo. Znači KO je bukvalno ima 4 squishy lika, Nidali, Gangplank, Varus, Morgana. Oni su inicirali mrtvog Dariusa i mislim da im je to bila najveća glupost bila i zašto izgubili ovu partiju. Znači ne možete inicirati na Dariusa pored toko mekanih ligvenosa, sačekajte, ne žurite nikud. Znači KO ovde bio u prednosti, imali su više kula, imali su 2 zvanja, uopšte nisu trebali da žure i onda ovde jednostavno Poke odradio svoje, Gangplank, brutalan double kill. Nidali ponovo nije imala sreće s tim kopljima, flashovali su sve ovo ono, međutim posle toga su uzeli Barona, tako da im je to, sad da su uzeli Barona ovu ili sledeći put, mislim da su čak ovde preskočili Barona, i sad ćemo da vidimo. Ne sjećam se više, toliko partije sam odlao da ne znam koja kaže šta uzeo, da, ipak su krenuli na Barona, i sad ovde brutalan play od Sticka, on se flashovao preko zida da ubije junglera kako bi eliminisao pretnju krađe, znači sad je ovaj bio spreman bacati u Q, ono, međutim on se flashovao, trš, pojao lika u 2 sekunde, sad nam ukradi Barona, tako da velika greška. Znači oni su engage-ovali onaj fight na Dariusa, izgubili i posle toga im se sve obilo glavu i sad kad imate Baron buff na Poke kompoziciji, apsolutno ne morate ni da inicirate, ne morate ništa, sad posle će uraditi minioni i Poke. I onda su ovde uhvatili, jeli, Lee Sina, nije mogao lik ništa da uradi, opa evo ga, ubistvo, sad će malo da tu zonuju top lane
I jako, jako zanimljiv, ja znači, jako je bilo gledati kako Nidali promašuje sva mrtva koplja do 30. minuta. Znači, ja ne znam da li imali ih jedan follow-up na koplje do 30. minuta. Svako koplje uopšte ga nije išlo. Sad ne kažem da je on loš, već ili su ovi dođovali ili, ali jedno jedino koplje ja nisam vidio da je on pogodio 30. minuta i nema veze, sve jedno je uspeo na kraju. Da pobedim, u tim što je interesantno, lik je igrao full AP Nidali. Znači, ovde je pogodio, mislim, jedno koplje, onda je uspeo da napravi neki follow-up i pojio je lika, bukvalno. Na kraju je imao ono, bukvalno jedno koplje je bilo dovoljno da se prokrene ovde ishod meča i sad ovde pre nešto s malo helta mora da bega, tako da su uzeli ovde Inhibitor, znači bilo dovoljno Alistara da ubiju koji je ono najteži lik za ubiti u njihovom timu, uspeli su da uzmu Inhibitor u 30. minutu, znači pol kompozicija sa Baron Buffom, najgore stvar koji prvi možete se borite, jer si evo siđovati kad stojite na jednom mestu, jako ste podložni polku, i sad ovde jeli, pokušavaju counter again, međutim je lik je na pola healtha uspevaju kao nešto damage da naprave, međutim ponovo smeb, očajan teleport dolazi sam ovde na ljudi i oni uspevaju ovaj, da ga očeraju s nešto malo healtha, sad pre ovde ponovo nešto pokušava, međutim mislim da ga čak nisu ni ubili zahvaljujući lul ulti, uspeo da se izvuče, ali su opet ubili ovog Alistara, tako da ne imaju sreće ovde, mislim jako su loši engage-ovi bili, ali ovaj engage tačnije nije bio toliko loš, jer ovde je bilo sve ili ništa, brate, imaš srušeni inhibitor, možeš nešto da uradiš i sme bi bio jako loše teleporte, jako, jako loše teleporte, ti flankovi uopšte nisu radili, ništa nisu uspeli da učine s njima, i ovde ja mislim već da je pri kraju ova partija bila, uzeli su još jednog barona. Posle toga sad je ovde Keo morao nešto da uradi, morali su pokušaju bilo šta da urade. Međutim, vidite, Lee Sin već na pola healtha posle dva pogođena spela. Idu na Stika, ponovo na Dariusa, lika kog ne trebaju da udaraju, oni se trude njega da ubiju. Naravno, nisu ga ubili. Enelija koji je pao na 200 healtha uspio da puca te strele, pravi damage. Morgana ulti na troje ljudi, međutim, izda je pogodio čak jednog lika na kraju. I na kraju jednostavno su ih počistili, iako je KO i ubio AD Carry, a onog glavnog lika koji ima damage. To nije bilo bitno. Posle toga idu na Barona, uzimaju i završili su partiju posle toga. Tako da, jako je zanimljiva partija za gledanje, da gledate koliko po kompozicija samo sa Varusom radi, jer je Nidali svako oblje pomašila, ali imala jedan svako jako dobar play, to ne znam, mislim da je bilo pred kraj partije negde, već kad su trebali da pobede, vidite koliko je Nidali možda obriše lika posle jednog pogođenog koplja, tako da ćemo ovo gledati još celo i... da, mislim da se ovde to desilo, znači krenuo je Alistar, međutim jednostavno nije dovoljno tanki, ubili su ga odmah po kompoziciji, nije što dugo. I sad gledamo Nidali, da li je ovo taj play od Nidali kad je ubila lika iz ono van šotovala. Prvo koplje koje je pogodilo, ne, nije ovo to koplje, nije. Opa, ovo će biti sad, evo ga pogodila je na Granara koplje, trš, nije ovo to, ne daju se. Znači, to je meni bilo fascinantno, da igrate po kompoziciju sa Nidali, a Nidali svako koplje jedno promaši, tako da. Nema, ovo je bila gotova partija, to je to za Flash Fools, odlejte, ovo jako bio zanimljiv meč za gledanje, pošto je neizvesni mečevi su najbolji. I poslednja partija ponovo je, ajde rećemo, high or slow elo game, i što je jako zanimljivo, CLG se odlučio na invade. Sad, koliko je otišao ovaj invade u njihovu ruku, ajde, vidjet ćemo, ali znači idu, i sad vide ih, dolaze preko Varda i čekaju ih svi už bunu. I sad dolazi ovaj jungler i opa, idu svi na Zion, on pada bukvalno odmah, 400 golda za prej, i onda su uskočili svi, uzeli su jedno ubistvo, uspeli su da ubiju i Gnara koji umire od Ignite-a i 2 za 1, tako da ajde, možda su ovde mogli ubiti i ovog lika. Međutim, Penny odlučuje da se bije sa lošijom kompozicijom, znači oni su imali Barda, znači siguran stan, imali su Lulu, nevratan damage plus picks, bombica ova Lee Sin, tako da definitivno CLG je znao zašto invaduje. Međutim, ajde, taj first blood nije toliko otišao u njihovu ruku, ali opet su uzeli prednosti. Posle toga, bukvalno, sve se raspalo sa Pain Gaming, iako su igrali ok early game, vidite, nisu pravili nikakve sranja do 8. minuta, ovde jednostavno bolji play od strane CLG, i sad i ovaj match nije bio nešto pretjerano zanimljiv, jednostavno CLG je dominirao kad date Doubliftu ovu Tristanicu i kad im date Zion Spartan u Olafa koji igra brutalno, nemate šta puno da očekujete, tako da to je bio jučerašnji dan, bilo je tu par dobri team fightova, da, jeste Pain Gaming uzimo ubistva, međutim ono 1 za 2, 1 za 3, 1 za 4, što nikako nije dobar trade, ovde bio bait kod Barona, iako je bio solidan shockwave, ovo nije uspeo nikakvog damage-a da napravi i kasnije ga je samo i šutirao X-Smith i nazad u team fight i ovde su ih poubijali. Pop, trš, mlat, nećete više, boga bi samo da se zajebavate. I sad ovde brutalno ulti Gnara, međutim jednostavno nisu imali toliko damage-a. Iako su ubili ovde dva lika CLG-a, nisu imali ništa da završe. I ovde na Kalistu sjajan W, bio je 9-0-9 na kraju ovog meča. Pokidao je lik, stvarno je bio sjajan.
U stvari 10-0, 10 je bio, ubio je na kraju Kalistu ovaj, na sponu i CLG završio ovaj meč. Tako da to je bilo to za pregled jučerašnjeg dana. Danas su mečevi već počeli, tako da vjerojatno ih već gledate. Tako da, eto, uživajte u sjajnom danu još jednog Worlds takmičenja. Ja vam se nadam da je bio solidan ovaj pregled, pa se mi vidimo nekom sledećem prilikom ili u pregledu trećeg dana. Hvala vam puno, ćao!